Šta si bre ti meni prešla bre? Šta si mi prešla? Šta si mi ti prešla bre? Šta glumiš bre? Nemoj da izdržiš da ne pričaš sa njom. To što ja čutim, ne znaš gdje sam prešao preko toga. Nemoj da izdržiš da ne pričaš sa njom. To što ja čutim. Radi meni nešto iza leđa, ceo svet gleda. To što ja čutim. Ceo svet gleda, radiš meni iza leđa. Kažeš za stolom da bi ja čula nešto, pa radiš iza leđa, radiš sebi iza leđa bre. Ja sebi radim iza leđa. I sebi si izo, nisi mene. Ja sam rekao devojci da ću da razmislim da li ću da prestane da se obraćam. Zato što mi ti nećeš naređivati šta ću ja da radim ovdje, jel ti jasno? Eto. Nema veze da li je ona u pitanju ili neko deseti. Ti mi nećeš naređivati ništa. Jesi niko i ništa. Ti meni prešla preko svega. Ti si bre bolesnik bre, alo devojka bre. Pa sad ću te podjeba, sad će da vidiš te. Kreveta posle! Ti si mi rekla da biram, bre! Izabrazi! Šta sam izabrazi? Izabrazi! Ma neću ja da biram, bre! Ima da radim šta ja hoću, bre, ovde, bre! Češ ti da mi braniš da pričam s nekim, bre, alo?